Jao, kako mozak nisam uključio. Jao, kako mi je naopalo. Ajde, Darana. Uff. Brzi PMS. Ne, samo ćeš me zateći. Ja sam rekao da je kaciga kao za Mihića. Pa da ide. Taka, taka. Vidjet ćemo. Dosta su se ljudi samo zajebavali. Dosta ste se vi jebavali preko moje leđe. Samo ćete biti mame, ali morat ćeš sad, pošto predsjednik Mihić automatik, on mora u rikest. On je u R zakon. Prešao da će. On je automatik. U R. Ima je papučica zalepljena. Ali ti jesi manuelni. Jeste. Manuel. Manuelni najviše volim. Meni pljuge, vidim da kašiš. Prestani da pušiš. Jer ne znaš. Da, da, stalno se guši. Kad se zakašljam i stiskaš se plućno krilo. Što ima mačkicu. Neko može da pokuši dve kutije dnevno, neko ne može da jedno, razumeš se cijelo, posle se grba. A ne uvlačiš vidim? Uvlačim koliko mogu. Uvlači ko Miljana što uvlači. Uvlači druga, kutija, tri cigare, ja ću. Ima ne. Sljedeći put palim mozak. Ne. Ne da tamo palim. Da. Iskiz bing bing. Ali mozak. Kao uvek. Ali mano je. Sljedeći. Bićeš na kratu više od Denise Miljana. Znaš ti za tu nogicu šta ja mislim? Samo sam trebala mozak da upalim kad ste ušli. Užavite kacigu za to. Kaciga, ali da se vizir okreći. Da, da. Ona za varenje, ona za varenje, ona za ništa ne... Ona za varenje, ona je mrak uvijek. Šušori, šta ja šušorio, pa sam i napravio što sam napravio. Dakle, to ti je pametno, šušorić, s njom je vrh, top za tebe. Tako sam ja šušorio na vratima od WC-a, pa nekada je završio s njom. Čovječe!